naše duhovnosti, naše prosvete, književnosti, Sveti Sava. Iako je rođen u porodici koja je bila moćna, on je odabrao ipak teži put u svom životu, a to je da postane naš prvi prosvetitelj, arhijepiskop, i da utemelji sve ono što se tiče i kulture, i tradicije, i religije u srpskom narodu. Volela bih da ovaj dan ne bude samo jedan dan kada ćemo se sjetiti njegovog lika i dela, već da bude svaki dan, zato što u vremenima u kojima živimo, koja su prepuna izazova, ipak treba da sledimo ono što nam je Sveti Sava ostavio u Amatici. Sve što tako bih iskala da kažem, će Sveti Sava je jedna mnogo jaka vrska među srpske i bolgarske narod, zašto to i to je pomaga i na bolgarskata crkva, i to je ne pravila razlika među srpske i bolgarske narod. I to je za nas što mnogo gledamo značenje. Dragi đaci, nastavnici i poštovani gosti, hvala vam što ste danas upriličili ovaj dan, ovaj važan dan za naše obrazovanje i našu školu, i hajde da svi zajedno utičemo na to da naša prosveta i obrazovanje uvek bude na nivou. Srećna slava svima i želim vam sve najbolje. Uživajte u programu. Kao da vidim radost na licima
znaku su vas ili Hristo vaskrsao. Tvoja priča stvarno pomaže da više verujem u Boga. Tvoja propovjed je zaista jaka. Učim već godinama ljude nauci Božjoj, ali osjećam u srcu jednu prazninu. Kakvu prazninu, brate? Reci, šta te muči? Osjećam prazninu i nedostaje mi jedno mesto. Veoma često sanjam da sam tamo. Kada se molim, imam osjećaj da će mi tamo molitva nebrojeno puta biti jača. Gde je to? U svetoj zemlji Palestini, brate moj. U zemlji gde je živeo Gospod Isus Hristos Bog i Spasitelj naš. Pošao bih tamo, ali mi je žao da ostavim narod u ovim teškim vremenima. Strah me je da se neka nevolja Srbiji ne desi, a ja ne budem tu. Pa, ništa neće biti za mesec ili dva. Vojvodo, to nije putovanje koje traje mesec dana. Put za Jerusalim sveti grad traje skoro celu godinu. Za takvo putovanje treba i dosta novca. Kud se jede car Nemanje, blago? 7 kula groša i dukata. Ti kao da se zaboravaju novu pesmu, brate. Nisam, ali... Ako treba blago da se troši, nek se troši na takav način. Tvoje molitve vrede i više, već 70 kula blaga, a kamo li jedne godine putovanja. Ako nemaš kod sebe dovoljno novca, uzmi, za tebe su carske riznice otvorene. Hvala, brate. Kad budeš spreman, možeš odmah da kreneš i sa sobom još nekoliko ljudi da povedeš. Samo me jedna stvar brine. Šta ako se plemići počnu boriti za vas? Kako ću ih pomiriti? Kako da učinim da budu složni? Ne brineš oko toga. U narednih nekoliko godina niko se neće boriti oko vlasti. Samo vladaj pravedno i pošteno. I pobeđivaćeš i dalje sve koji ti budu bili protivnici. Za 7 dana krećem. Sećaš li se da si krenuo za manastir, skoro da si bio dete i odmah si znao šta želiš? Sećam se. Pa onda, neka ti je srećan put. Thank you.
svetitelja Save, u zemlji gde Hristos beše, rodio se i hodio. U molitvi tu je danas svoje brižno provodio. Sveti Sava osvećeni, čuvar vere pravoslavne, pred smrt svoju on objavi, proročanstvo svoje javi. Proročanstvo beše davno, da u mesto pravoslavno pristupit će monak jedan, po mnogome čemu vredan. On će carskog roda biti, u svom srcu će nositi cara Hrista kao krunu, najvrednije blaga krunu. Kad taj princ i monak dođe, kroz manastir kad prođe, pred njega će štab da padne, štab crkvenog poglavara. I taj štab će njegov biti, da on svoju crkvu stvari. Ikona Božje majke, ta ikona svetla lica, ikona sa trećom rukom, sa imenom Trojeručica. Tada je nazvan Velika Lavra, pravoslavni manastir, najznačajniji manastir Judejske pustinje. Nalazi se u srcu pustinje između Bitlejema i Mrtvog mora. Podignut je na strmoj zapadnoj strani Hermonske doline. Na zidu možete videti žezav, štab Svetog Save osvećenog. Kakva svetinja! Ovde se baš osjeća blagodat Božija! Trebali smo da zamenimo ove držače. Rekao sam da nisu dovoljno jaki. Ali baš izgledaju čvrsto. Ovo bi moglo takođe da vam bude zanimljivo. To ne pričam baš svima, ali pošto ste malo bliže prišli štapu našeg svetitelja, mislim da bi trebalo da vam kažem. A šta to? Postoji proročanstvo koje je ostavio Sveti Sava osvećeni, da će dosta godina posle njegove smrti u manastir doći monah carskog porekla i da će pred njegove noge pasti štab i da njemu taj štab treba da pripadne. Pa on jeste monah i jeste carskog porekla. Zaista? Da, njegov otac je veliki župan, a njegov brat srpski kralj. Oprostite, moram da pozovem igumana ovog manastira, starca Zosima. Dogodilo čudo. Da, stvarno se dogodilo čudo. Ja sam osetio nešto dok sam se molio pre par minuta. Kako se zoveš? Zovem se Sava. Nema sumnje. Tebi treba da pripadne ovaj žezav. Ali to je prevelika čast za mene. Ne, nisi u pravu. Štap je sam pokazao kod koga želi da bude. Ipak, ima još jedan deo proročanstva koji nije poznat Atanasiju. Vidiš li ovu ikonu na zidu? Vidim. To je slavna ikona Bogorodice koja se zove Trojeručica. Još je lepša nego što sam čuo o njoj. Ne samo štap, nego i ta ikona deo proročanstva. Uzmi ovu svetinju da ti štiti i pomaže u molitvi. Bog je video koliko si upošten u prosvećivanju svog naroda i zato ti tvoje dve ruke više nisu dovoljne. Pa ti daje treću ruku Bogorodice Trojeručice kao pomoć. Odeću je u manastir Hilandar. Tamo će pružati potporu i uteku mnogim monasima. I bit će sve dok vere pravoslavnih koji budu došli tu, u naš manastir. Thank you.
O ne, nije valjda. Jeste, prepoznao sam njihovu zastavu. Brzo, pozovi celu posadu, obavesti sve putnike. Uspona, uspona! Prečasni oče Savo, i vi, svi ostali putnici, u velikoj smo opasnosti. Opasnost je ne samo po naš novac i blago, u opasnosti su naše živote. Ko nema mač ili sablju, neka uzme barem neki nož. Znam one gusare, oni su najozloglašeniji. Teško nama, mi ne znamo da se borimo. Boriti se morate, kako znate i umete. To nam je jedina nada. Sa nama je sila Bogorodice. Kapetane, na njihovom brodu je bela zastava. Bela zastava? Da, bela zastava. Ne treba da im verujemo, to su ipak gusari. Evo, vidim njihovog kapetana. To zaista jeste ozloglašeni Rđaslav Groznić. O, ne samo on. Ali, svi su na palubi, svi rukama imaju bele zastave. Brzo, onda i ti odi po našu belu zastavu. Dolazi mi mil. Nećemo vam nadati zla. Ne verujete nam. I nama je bilo teško da poverujemo. Videli smo sve kroz veliku. Videli smo jedan ženski lik iznad vašeg broda. Bila je to majka sa detetom. Njena odjeća je bila kao od zlata. A pored sebe je imala treću. Trojeručica. Šta? Spasila nas je majka Božija. Na ovom brodu se nalazi ikona čudotvorne Bogorodice koja se zove Trojeručica. Zaista, tako nešto nikada nismo osetili. Oprostite nam, možemo li samo da celebrujemo ikonu i poklonimo se? Poklonit ćemo se zajedno. Oče sveti, da
lekaru duše i tela koji si poslao jedinorodnog sina svog, Gospoda Boga, spasitelja našeg Isusa Hrista, koji isceljuje svaku bolest i izbavlja od smrti. Izači mene od svih mojih duševnih i telesnih nemoći i oživotvori me blagodaću Hrista Tvog, jer si Ti izvor isceljenja, Bože naš, i Tebi slavu uznosimo s jedinorodnim Tvojim sinom i životvornim Tvojim duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Kirilo. Učitelju. Jesi li to ti? Jesam učitelj. O, hvala Bože. Priđi bliže. Izdaje me glas. Biće tebi bolje. Zasigurno. Biće kako mora biti. Ali učitelju, još nije gotovo. Znam koliko je sati na satu mog života. Svoje vreme sam dobro iskoristio. Stvorio sam crkvu i školu. Pomagao sam bratu i ocu u vođenju države. Samo me jedna stvar brine. Šta će biti sa crkvom i školom kada mene ne bude? Nas to brine još više. A onda se setih kako dobre i pametne učenike ja imam. Koliko ste se trudili u svemu da me pratite i sa koliko ljubavlju ste stupali u službu. Zato vas, moje učenike, šaljem kao oce među vukove. Mnogi će se boriti protiv crkve. Mnogi će se boriti protiv pismenosti i hteti da vas ubede da škola nije bitna. Ne verujte im ništa i nikada ne odustajte. Učitelju, ne! Sveti Sava.